Ovaj video počinjemo nekim informacijama što se tiče pneumatika, konkretno o DOT-u i šta je to što treba da gledamo na samom pneumatiku pre kupovine. Dobrodošli u udruženje na 2 točka. Voleo bi da razbijem, ako je to moguće, zabludu oko dota same gume. Znači, nemojte se plašiti da uzmete gumu koja je stara i 2 godine i do 3 godine je u redu, zato što su sve te gume kada kupujete od proverenih prodavaca i servisa skladištene po određenim pravilima i čuvane na određenoj temperaturi, baš zbog toga da sama guma ne bi gubila svojstvo. Problem sa starim dotom se odnosi na gumu kada se koristi ili kada hoćete da kupite polovnu. U toj opciji treba da vodite računa. Kada su nove, skroz je u redu da budu i 2 godine i 3 godine stare, jer vi svakako prilikom kupovine dobijate garanciju od 2 godine i mirni ste što se toga tiče. Sam dot gume je naznačen na boku. Ova guma baš ovde je 40. nedelja, 24. godina proizvodnja. Opet kažem, za novu gumu je, ajde sad pošto smo ušli u 25. nešto što će ljudima možda biti prihvatljivo, 23, 24 skroz u redu da uzmete. I 22 generalno ako je dobro čuvana, ali 23, 24 je skroz u redu. Bitno je da vodite računa o tome da dimenzija koju kupujete za vaš skuter, ako ste kupili polovan skuter, obratite pažnju da li je originalna, koja treba da bude fabrički stavljena, pošto se dosta često dešava da dođu skuteri i kupe ljudi polovan skuter, neko je promenio dimenzije, nije stavio odgovarajući jer su bile jeftinije ili nije mogao da nađe odgovarajuću dimenziju. Znači, bitno je da pre kupovine gume istražite šta to fabrika tačno prepisuje i kako je on fabrički izašao s kojim gumama, to jest s kojim dimenzijama. Sljedeće pitanje odnosi se na razliku između pneumatika za manuelce i onih za, na primjer, skutere. Pa manje više ne postoji razlika u samim gumama. I za skutere i za motore su, da kažem, gume iste. Postoji razlika samo u indeksu opterećenja i brzine. Postoje gume u S-indeksu koje idu pretežno za lakše skutere manjih nekih kubikaža, a opet imamo i kategoriju velikih maxi skutera gde se koriste gume u H-indeksu zbog same težine i brzine tog motora koju može da dostigne. Dešava se da novi skuteri izlaze sa S-indeksom, a da su, da kažemo, i 500 kubika. Imamo 56S oznaku na Scoot Smartu, to je indeks opterećenja i brzine. Broj 56 predstavlja kilažu, a S je indeks do koje brzine je ova guma, kao što je ovde H. H je do 210, a do 180 je S indeks. To je glavna razlika između ove dve gume. Kilaža je ista zato što je namenjena za sve skutere. Postani član udruženja na 2 točka uz promotivnu cenu članstva do 31. marta i iskoristi jedinstvene benefite koje su ti omogućile najkvalitetnije moto kuće u Srbiji koje možeš iskoristiti i na predstojećem sajmu. Ovo je jedinstvena zajednica za sve motocikliste koja ti pruža do 20% popusta na moto opremu, delove, servis, pneumatike, treninge, tehnički pregled i preslačenje sedišta kod majstora Srđana. Listu benefita pronađi u opisu ovog videa. Dobrodošli! I u ovom slučaju Dunlopa, koje su to neke opcije koje su najzastupljenije? Scoot Smart je za, da kažemo, sve kategorije od 50 do 500 kubika dostupna. Ojačana je i urađena tako da je za grad dugotrajnije, da može da pređe veću kilometražu i da se dobro ponaša i po mokrom i po suvom. Crte, kanali u samoj gumi se razlikuju od proizvođača do proizvođača. Pitanje je kako su dizajnirali šaru i šta je njima bilo zanimljivo. Svakako da svaki kanal i svaka ta tačka daje nešto svoje.
toj gumi. U ovom slučaju svi ovi kanali što su stavljeni daju bolje performanse u vožnji po mokrom. Kada vas zadesi kiša negde, bit ćete i dalje bezbedni, guma će se ponašati lepo, jer će lepo izbacivati vodu. Za skuter od 300 kubika bi, kao što kažem, ovaj set ovde izložen je, na primjer, baš za X-Max 300, to bila najbolja opcija kupovine. Mislim da je odnos cene i kvaliteta isto dosta dobar u odnosu na konkurente. Nekako odnos za naš asfalt, naše uslove puta kakve imamo, negde najbolje drži i najlepše se ponaša. A koji su za one malo ozbiljnije skutere? Road Smart 3, koja se radi isključivo u high indeksu, radi se u 4 dimenzije. Uglavnom se radi za veće skutere, maxi skutere jače, kao što su BMW C650, T-Max, Aprilia i neki skuteri od 500-600 kubika, Kymco AK 550. Znači, to je negde preporuka. Kogod ima tu dimenziju, da kažemo, preporuka je da se stavi Road Smart 3, zato što se stvarno pokazala najbolje i u kategorije, da kažemo, te sport touring gume koja je dosta jaka i dosta se lepo ponaša, lepo prijanja, može mnogo lepo da se vozi i toleriše i brze krivine i svašta nešto. Zaista mislim da nije loša ideja iskoristiti članstvo udruženja na 2 točka i ostvariti popust od 20% na kupovinu Dunlop motopneumatika u Doom DO motokući. A koliko će da traju, evo recimo jedna ovako je Dunlop gume, sigurno zavisi i od stila vožnje i od neke agresivnosti. Pa sad to je malo onako delikatno pitanje u smislu što dosta se razlikuje stil vožnje svakog pojedinca i onda samim tim i ta potrošnja gume je drugačija. Neće biti ista kod nekoga ko, što bi rekli, to malo agresivniji, žustrije vozi i nekoga ko tek počinje. Ali generalno neki minimum koji ta guma može da pređe je sigurnih 10.000 da ima idealno svojstvo i da drži kako treba. Sad sve preko je za, da kažemo, žustrije vozače bonus, a normalne neke vožnje može i 15.000 bez problema da izgura. Zato kažem, zahvalna je, a opet sa cenom možda i najpristupačnija. U premium brendovima, naravno, kao što su Michelin, Pirelli, ajde, Continental i Bristol neću navoditi zato što kod nas baš nisu zastupljeni i nisu toliko dostupni, ali da kažem da su ova 3 brenda dostupna i u samom vrhu, tako da mislim da daje možda negde i najviše. Opet se vraćam na to, bitno je zbog toga što su naš asfalt je malo drugačiji nego u Evropi i samim tim je i ova guma nekako pogodna. Sad u komentarima, ne samo na ovom YouTube kanalu, nego i u Facebook stranici Stavimo skuteri, različita su mišljenja kada su pneumatici u pitanju. Neko je rekao Dunlop su tvrde, neko je rekao pa i Michelin City Grip ima neke svoje nedostatke. Kakva su vaše iskustva sa motopneumaticima? Koje vi koristite? Kako ste zadovoljni? I šta je ono što biste vi preporučili nekome za kupovinu novih motopneumatika? Do nekog našeg narednog susreta. Ja vam želim bezbednu vožnju i svako dobro. Vidimo se.